neke stvari u životu. Ali ona to ne jebe. I kad bi na silu to radio, nekako ne bi mogao. Ej, vidi, i da se drži samo, Vojke, da se drži samo istinitih stvari ovdje, da ljude tužuje za stvari koje se dešavaju, pa je i to negde a la beautiful, razumeš? Znaš, jebi ga, šta, u suštini šta te boli kurac, ali jebi ga, nekad moraš da kažeš. I ja nekad kažem, ustanem pa kad mi iznervira, ko sino što me kije iznervirala, gde mi glumi u poštenju, a napada ovog. Ali plus to i da izmišljaš za druge ljude stvari. Ona nema za koga ovde šta nije izmislila. I ona bez problema ti izmisli papete. Lečeni alkosu, lečeni narkomane, imaš sina, ono, dakle, da volio bi da imam, nema. Razumeš? Alkohol ne pije. Šta li saš djecu po belom svijetu? Ma nije, nemam djece. Pa valjda bi ja znala. Valjda... Da puta posveđala i da neću da čutim nikad u životu, zato što smatram da ne dozvoljavam nikom da to radi. Znači, to nije tačno da sam ja mutava, tunjava, mlitava, bla, bla, bla. Takva sam i svakome ću odgovoriti, uvek kažem ono što mislim. I to ne znači da sam ja poletela i da sam ovakva, da sam onakva, ja sam jednostavno takva, mislim da kad ustanem i kad kažem nešto, kažem ono za što mislim da sam u pravu. Ako nisam u pravu, nek me neko ispravi, ali nikad nisam ustala da branim nešto sad što me ne interesuje, što nema veze sa mnom. Evo, ja znaš da ja nisam poletela, ja sam takva. Evo, ja ću ti nikad nisam uvredila, ovdje niti ću uvrediti. Nije ti u pravu, evo, ja ću ti kažem da nisi u pravu. Ti kažeš da nikoga ne braniš, nije tačno, evo, videlo se, domino si. Ne, ja samo kažem svoje mišljenje, ne, ja sam rekla, ja kažem svoje mišljenje. Ja za Sanju i Matoru juče nisam skočila ovdje, zato što imaju sami, sami mogu da se brani. Ne za to juče. Pa ćemo se znati čim bude tvoj dao da ne budeš oko noć. Ne, kad je bilo ovo sa Mikijem, svi ste onda skočili na mene. Ja nisam imala veze sa tom pričom. Mića je pričao, izneo je svoj stav i ovaj je skočio na njega. Znači, okej, okay, ja ti si dovela do toga ne, svojim... Ne, nije tačno. Nije tačno. Okej, okay, to je vaš konflikt bio, ti si dovela. Po meni si ti dovela do toga. To što je on takav, takav je i krivi mi njega što je takav. Ne opravdam ja što je on agresivan, što je ovako što pa to recite. Ja to ne opravdam. Ja sam to rekla. U njegovoj glavi. Ja sam to rekla, problem je u njemu, u njegovoj glavi. Ja tebe nisam optužila, nisam optužila sam Miću, zato što je Mića rekao da je njegov prijatelj. Ja sam to rekla, samo sam to pomenula, zato što je Mića rekao da je njegov prijatelj. Tebe nisam optužila. Ali Mića nije ništa rekao njemu ružno, niti ga je opsovao. Čovjek je iznosio svoj stav. Dobro, nebitno je. Ja sam rekla, znači, ovdje ne smiješ izneti svoj stav, svoj mišljenje. Smiješali, kad vidim da je pređi na granicu, neko će mi razbiti glavu. Neko će me udaviti, šta? Hoću samo kažem jednu stvar. Prva dva mjeseca sam kulirala i čutala, razmišljala o reality igrači. Došli su ovdje da se igraju, došli su tu da bi uzeli pare za to. Eto, vidiš, sama kažu što da se igraju, pa naravno. Okej, ja sam to mislila prva dva mjeseca. Od danas, svako od vas ovdje, 35 ljudi, kada neko uradi nešto, nikad ga više neće opravdati time da je ovo igra, da je ovo reality. Pa ko te tera na to? Ne, ja samo kažem, tebi niko nešto ne priča, pričam generalno. Da, pa pričaš i meni. Do sad sam opravdavala i tebe i sve. Ma nemaš da mene boli dupe, da ćeš ti meni i bilo ko da će mene opravdati. Nema mene šta ko da pravda. Ma ne pričam tebi, kažem u mojim očima, ja imam, ja sebi pravdam. Ja sebi pravdam, ne mogu da kažem rečenicu da me ne prekineš. Pusti je, Saška. Znači, od sad ništa neću pravdati realitijim igrom. Znači, to što uradite bit će u mojim očima će izgledati kao da ste vi takav, da si ti takav čovjek i da si tako. Kako god shvati. I to je to, čisto da znate, znači ja nema više što se ne tiče. Ja sam pravdala, mnoge stvari sam pravdala time da je igra i da je realiti. Znači, više ne pravdam ništa. Ja se slažem za to. Prva dva mjeseca pravila si samo uštipke. Sad si počela i hleb da mesi. I sad sam najgora, čim kažem... Praviš i pice, praviš i sve. Totalno se promijenila. Yes. I samo da kažem jednu stvar. Čim sam ja ustala i rekla svoje mišljenje, odmah je skočilo 5 ljudi na mene. A tu sam ja ispala najgora i ja sam poletela navodno. Znači ovdje ne smiješ da kažeš svoje mišljenje, zato što... Eto, ne smiješ, zato što se nekom ne sviđa. Pa što? Pa ti moraš da oceniš, ti moraš da budeš dovoljno jaka i da se odupiš. Ja sam okej, meni uopšte ne, meni on ne smeta. Ja sam takva da... Šta? Pa Saška, ne znam još. Šta? Si skočila na mene čim sam rekla svoje mišljenje. Kad sam skočila? Kada? Skaču svaki put kad ja kažem. Rekla si mi pre neki dan poletela si. Ne. Sada sam ti to rekla. Rekla si mi pre neki dan. Ali zavisi šta pričaš, o čemu se radi. Ne možeš da mi kažeš poletela si. Ne, mogu da ti kažem. Možeš, ali... Ako se ja ne slažem sa tvojim izlaganjem... Možeš da mi odgovoriš, naravno. Ja onda tebi odgovorim, kažem... Ali ti meni kažeš poletela si zato što sam ja čutala dva mjeseca kao mula ovdje. Kažeš mi poletela si. Nisam poletela, nego sam takva. Pa tako ispada da si sad poletela.
ispada. Ja sam rekla dva mjeseca da nisam tako. Da odmah da kažem svoje mišljenje, ne odmah odbranim sebe. Da si bila, čutala si, bila si ko bubica, nigde te nije bilo. Naravno. I odjednom si poletela. Ne, to je to. Nisam poletela, samo kažem svoje mišljenje. To je okay. Velika razlika. A, okay. Nisam ja sad, da sam se ja ufurala ili da ne znam ja šta glumim ludilo, da ne glumim, samo ma, kažem svoje. Ma ne znam ja šta ko glumi, šta ne glumi. Ovde su većina glumaca. Pozdravim moju porodicu i mog momka i tako. Pećo, pozdravim babu. Miljana. Miljana.